Nekako sam shvatila da sam ostala dužna jedan video da snimim o afrodizijacima. Kada sam snimala onaj video o fetišima, mislim da sam u njemu napomenula da ću snimati i video o afrodizijacima i da to nije isto što i fetiši. Zaista probat ću da se setim da kada budem delila ovaj video dole stavim i link tog videa mog o fetišima ili ga tražite. Nedavno je bio, ne znam tačno kada, ali nedavno, verovatno u poslednje 2 nedelje. Afrodizijaci veoma značajni, čak ima veze i sa ovim videom koji sam podelila pre ovog videa u koga smo zaljubljeni zapravo kada nam se neko dopada i kada nas kupa taj hemijski koktel u nama. Afrodizijaci su neke stvari, neki možda predmeti, ali više tako bih rekla neka atmosfera koja u nama pobuđuje da se osjećamo privlačno, željeno, naravno raste pritom i naš libido, emotivni smo, mekši, topli, dopadljiviji sebi i drugima. I sada ljudi često greše što smatraju da ono što njih opušta, uzbuđuje, stavlja u to neko romantično raspoloženje, takođe prije i toj drugoj strani. Nemojte da polazite od takve pretpostavke, jer toliko smo svi različiti, evo recimo i po pitanju muzičkog ukusa, po pitanju parfema koji nam se dopadaju, po pitanju hrane, po pitanju provođenja slobodnog vremena. Mnogo se u svemu tome razlikujemo, odevanju, šta god. Tako je i u afrodizijacima, znači tim malim pomoćnim sredstvima koje nas stavljaju to adekvatno, romantično ili erotsko, eto da tako nazovemo, raspoloženje. Upoznajte svoju partnerku, pošto obično bi trebalo muškarci da su inicijatori takvih atmosfera. Dobro upoznajte i pogledajte da li uspevate u stvari da pritiskate te neke njene dugmiće, vidjet ćete već da li ste pogodili čime biste to mogli. Ne znam, neke žene možda vole neku atmosferu sa svećama, ja nešto možda i nisam ljubitelj, sećam se da me je posjećala na grobljansku atmosferu. Da, kao da je neko umro, onako bilo je mnogo sveća, pa mi je čak i bilo komično. Dobra muzika uvek, to uvek boji atmosferu, uvek su mi čudne one kuće koje su tihe, gde nema ničega od muzike. Dobra muzika, dobri mirisi, ne znam kakve mirise volite, da li volite mirisne štapiće, da li neke osveživače vazduha, da li prirodan sveži vazduh od spolja, dobri parfemi, vodite računa, mora da se dopadne vašoj partnerki parfem koji stavljate, nemojte da bude nešto prejako, za početak makar, dok ne dobijete kompliment od nje da je se dopada. Šta bi još moglo da bude? Možda gledanje nekog filma, možda neka posebna vrsta hrane, možda šetnja. Joj, toliko toga ima i toliko je važno da se ljudi usklade u tome i da sami sebi kreiraju tu adekvatnu atmosferu. I nemojte ako ste u nekim dužim vezama zaista da zaboravljate na takve stvari, jer bez toga dosada monotonije i onda ljudi krenu da prave neke, znate već, gluposti i da posvećuju pažnju nekim drugim ljudima, a zaista ja mislim da veza može da funkcioniše ako je oboma cilj da funkcioniše, ako se obe strane trude. I pitaćete me dokle da se trudim zauvek, zaista dokle ste god u toj vezi, trud mora da postoji ako vam je stalo uopšte da budete u vezi. I afrodizijaci, i fetiš, i preferencije, kakve sam sve nazive davala, trud, bez truda propada svaki odnos. I odnos sa prijateljima, ako nema truda, ako nema kontakta, ako nema stvari koje činite za ljude, ako im ne posvećujete pažnju, ako ne vodite račun o tome kako su oni, sve to
vrlo brzo propada. Dakle, evo još danas, nedelja baš je onako zgodno, obradujte svoje lepše polovine nekim afrodizijacima, začinite atmosferu i vidjet ćete rezultate. Verujte mi, pogotovo ako se partnerka odvikla od toga, ako odavno niste bili u tom romantičnom raspoloženju. Pišite u komentarima da li je upalilo. Kupite čokoladicu, ne znam šta vole vaše te žene, vaše simpatije ili vaše supruge, donesite cveće. Cveće je uvek dobra ideja, zaista, osim onih retkih žena koje nisu nešto ljubitelji cveća, ali uglavnom ruže, ja mislim da to uglavnom prolazi, bombonjerice. Eto, budite maštoviti i nemojte stalno isto, molim vas, to je isto veoma važno. Menjajte i menjajte, pošaljite pesmu, pošaljite stih, pozdrav.